Jel dolaziš ili odlaziš? Odlazim, dobar sam, skine kilažu. Moram. Jeli, evo stani ovako ovdje, molim te. Jeli, šta kaže Đole, kaže skine kilažu. Skine kilažu, znamo pa sve. Šta se evo, dešava? Vratio sam se životu, dobro je, nisam vam davao izjave. Bježao sam koliko sam mogao, ali nije to zbog vas, zbog mojih privatnih problema, nisam mogao s glavom. Sad je super sve. Sad je sve super, sad je mogu glavu. Čuti, to je dobro. To. Reci mi generalno, šta je, znači sad si onako oran, da kažemo, na neki način si se odmorio i spreman si da kažemo da idemo dalje. Jeste, a što je najgore, ja svo vrijeme radio, znači to do posla nije. Svo sam vrijeme radio, a sad sam spreman, još više, sad izlazi ako Bog da pjesma. Bravo. Neće uskoro, ali čekamo Mareta, tako da ono... Odlično. Gde ja ću da je nazovem, vratio sam se, znači. Gde si za Novu godinu? Splav Move. Opa. Splav Move i to čekaj, sad to, je... Viktorovo? Ne znam. Move. Ja mislim da je to, ako se ja, možda ja grešim, od Viktora Živojinovića, tako već je bilo? Može biti. Ne, nego to je prije bilo, sad je ono kao sala za ono evente. Dobro, pa super, tu si u Beogradu, znači ono nije... Beograd prvi put, je. Znaš ono, vas da me bace Makedonija, Bosna i Hercegovina. Pa sam si počeo si da osvajaš Beograd, uzimaš beogradski hleb ovde, znači sad će da bude sujete ljubomore među kolegama. Pa nema, sujete, vas da ima u ovom poslu, od mene nikad. Znači svima, što ja kažem, halal bilo, mene pusti. Ali znaš ti kako je to, odmah ima da nekome to zapadne za oko, pa je kažem... Znam i kome će. Kome? Kome? Pa mislim ono, ko od ovih starijih, naravno niko neće, znači svi me poštuju. Ali nadam se da neće ni ovi mlađi. Mi mlađi. Ali ono, kad sjedneš, znaš, joj, ja se... Ne družim, odem i to je to. E, moram i ovdje te pitam, da li si ispratio celu situaciju u vezi Aleksandre Mladenović? Ej, to neću komentarišem, majke, to sam. Ali ovo je ljudski znam, ovako. Ali, znam da je ljudski, ali rekao sam, meni zaobiđite s tim, ja vezim s tim i to mi je... Da si podržim, to mi je baš ono... To je ipak strašna stvar koja se desila. Zuludo da ja pričam o tome i baš neću. Da, baš ali, neću. Ali jesi ti imao neke situacije ljubavne da ti je bilo onako prilično... Ajde, ne tako, ti si ipak muška, ali bolno, da te nekako izradila devojka, da je nešto bilo... Kažem ti, vjeruj mi, naučio sam vama više da ne pričam o privatnom životu. To je najzanimljivije, dakle, pa, znam da jeste, ali nemojte to od mene, znaš, daj, evo pričamo, pjesma, ovo, ono, super. Vratio se posle godinu da ona vam dajem izjave, e kao, znaš, e, vjeruj mi, u grad, ovako, vjeruj mi da nisam duk. Vjeruj mi zato što mi je ono, ne znam kako se ponašam, kad dođem, uvijek sam ja s te strane, sad mi je lijepo, super, greška mi je, ne pijem. Ja da? Zato što skidamo kilažu. Aha, znači večeras te neće ovaj nositi do kuće, jel? Ne, ćeš sam autom došao, znaš, ono da nisam, mislim imaju onaj ali, safe driver, nije to. A samo ti pitam, jel bolje mogaš ribe kad si pijan ili ovaj, kako se zove kad si onako trezan? Ne, trijezne glave, vjeruj. Kad peva. Stvarno? Kad trijezne peva, ja. Ne, trijezne glave, vjeruj mi. Znaš. Da si podržao bivšu devojku. Evo, sad mi je upravo to, upravo mi je to ispričao. Ne bih da komentarišem, nije moje. Nije moje, mislim, glupost. Pa dobro, meni to sve žao što se njoj dešava. To odmah da ti kažem. To stvarno nije lijepo, ali opet sad njegove i njene strane, s njene nije ona i čak i demantovala, ali s njegove strane ono što je pisao, meni miješa to sve to, ne. Mislim. Samo za komentar. S obzirom da si bio sa njom i... Hvala lijepo.